Legendarni košarkaš Partizana. U četvrtak će se oprostiti od aktivno igranja košarke na utakmici protiv zvaničnog šampiona Evrope, Efesa. A ovog trenutka, kao što rekla Olja, naš gost je i u studiju Novice. Dobro jutro. Dobro jutro, Novice. Hvala što si došao. Da kažemo, zapravo da pitamo, hoće li ruka zadrhtati u četvrtak? Pa dobro, mislim, zadrhtati. Sigurno da sam uzbuđen zbog utakmice i sad što se kaže, lepo je što je organizovana i što dolazi FSK. Šalim na stranu, zaista veliki dan. Veliki dan i za tebe, veliki dan i za Partizan, pa i za srpsku košarku možemo reći, jer dobro znamo koliko si doprinao srpskoj košarci, o Partizanu i da ne pričamo, tu si proveo 10 sezona, 13 trofeja, ako se ne varamo, sasigurno će biti neke posebne emocije kod tebe na tom revijalnom meču protiv aktualnog šampiona. Pre nego što se okače patike o klin. Pa sigurno da će biti. Sad iz ove glave nije mi uopšte onaj da kažem da sam kao smiren, ali lepa prilika i da ljudi vide novi tim, da ljudi poznaju, da vide izbliza u suštini i novog trenera i novi tim i sigurno da je celo leto bila euforija oko tima i jako lepa prilika da i oni odmere snage sa Efesom koji je šampion Evrope u suštini iz prošle godine i kažem na sve to je i oproštaj tako da biće lepo za navijače Partizana. A lepo je što će i meč biti humanitarnog karaktera. Da podsjetimo, igra se u Beogradskoj areni. Da, ono što bih ja voljela da malo rezimiramo, pošto je Goran već rekao, 10 sezona u Partizanu. Šta je za tebe obeležilo tih 10 sezona? Je li ima neka utakmica koju onako posebno pamtiš? Ima ih mnogo. Ili neki trenutak? Svi me pitaju, ali meni je svaki trenutak bio poseban i ne znam, ne mogu da izdvojim to. Ima sigurno par utakmica koje su mi ostale posebno u nekom sećanju, ali meni je samo igranje u Partizanu kroz sve ove godine donosilo nešto, kako bih rekao, posebno i ja bih istakao nešto drugo. Novica spada u onaj red sportista kojeg cene i navijači protivničkog tima. Dakle, navijači Crvene zvezde, retko ko može da kaže nešto loše o Novici Veličkoviću. Otuda i Olja, što si ti pomenula, nadimak ubica i dan danas se sad simpatično izgovara uz Rimu Novica ubica. Kako gledaš uopšte na to? Na taj odnos sa navijačima. Malo je sportista, recimo Sašu Ilića, možemo pomenuti u taj krug, koji imaju onako lep prijem i kod navijača suparničkog tima. Pa ja sportom u suštini uvijek bavio na neki, da kažem, pošten način i ja sam svojom borbenošću i da kažem, energijom i požrtvom kako god. Uvijek sam se isticao i ne znam, taj nadimak koji sam dobio u Novica ubica je nastao, ja mislim sam imao 20 ili 21 godinu. Sećam se i utakmice, bila je Cibona, mislim, u Beogradu. Ipak je to tako. Sećam se, pa dobro, imam mnogo trenutaka. 10 godina je dugačak period. Ja sam došao u Partizan sa 14 godina. Da. Znači, mnogo dugačak period. Da podsjetimo, to je u dva mandata. Prvo je bilo 5 godina, odlazak u inostranstvo, pa 5, da. E, dobro, pošto imamo i taj odlazak u inostranstvo, igrao si i u Realu, ali možda ne priča se dovoljno o svemu tome. Partizan je ime koje vezujemo uz Novicu Veličković. Možda možemo malo da uporedimo, dakle, ta dva perioda. Verujem da je nekako kada si ovde svoj na svome, ipak to. Pa jeste, ja sam ono što se kaže... Dete Partizana. Dete Partizana i stvarno sve što sam doživio s Partizanom je i od kad sam ušao u prvi tim, taj prvi neki moj, da kažeš, mandat u Partizanu, sigurno da je bilo i trofeje i svega i pomerali smo granice, bilo je, znaš, kad si mlad i ne znaš koliko možeš, onda uspeš da dobijaš najveće evropske timove i uđeš u top 8 Euroligi, osvojiš sve trofeje te godine, sigurno da je ti ostane, ne, to je posebno, to ne može da se opiše. A Real Madrid je
nešto totalno drugčije od... Došao sam u ekipu da sam bio najmlađi, opet sam najmlađi. Kako god, uvek si negde najmlađi. Dobro, sad je doživeo da ode i u penziju. Evo vidimo zaista i sad u kadru briljantne partije, briljantne košave, trofeje, naravno emocije s navijačima. Prošla godina je bila specifična za sve nas, ali me interesuje iz ugla sportiste taj trenutak kad se izađe na prazan, malte ne prazan teren, dakle nema nikoga na tribinama, prazna nema tribina. Te podrške koja je toliko glasna na tribinama. Kako to onda? Pa ja sam eto prvi put doživio. Tužno, prvi put sam doživio i to je sve što prati COVID. U suštini i na nas sportiste se odrazilo da ti jednostavno ideš kao na trening. Tužno i za nas gledalce, a i za vas koji da, ste na trening. Dakle, nema te podrške, zbog koga kao sve to radimo onda na kraju? Pa jeste, ali s druge strane, znaš, nađeš posle par utakmica, nađeš i način da moraš jednostavno da igraš ko da je ono pred punom halom, nema nikog i onda je... Morate međusobno da se modrite. Ne, moraš totalno da se prebaciš u neki drugčiji vid razmišljenja, pripreme za utakmicu, da jednostavno ti znaš da nema. Meni to preteško. Ja. A kada pričamo o tribinama i uopšte o navijačima, ja moram da iznesem jednu ekskluzivnu informaciju koja me zapravo juče oduševila, da je zapravo Novica Veličković kupio sezonsku kartu košarkaškog kluba Partizan i bit će od ovog trenutka najverniji navijač. Dakle, ja nisam iznenađena uopšte. Nekada kapitan, sada najverniji. Čini mi se uz Sašu Pavlovića da ste kupili sezonsku kartu. Bićete nesumnjamo u prvom redu. Pa kako da propusti utakmicu? Tu smo negde blizu, što se kaže. Ali... Neću vaga sedi kod kući da gleda. Da, pa dobro, ja stvarno gledaću Partizan dok sam živ. Tako je. I vidjet ću da idem na sve utakmice. Stvarno se trudim da ispratim sve što mogu. Ima tu sigurno još ovih sekcija Partizana koje treba gledati i bodriti, tako da nije... I negovati da bismo dobili pa, neke nove šampione. Imaš i futbal, imaš i rukomet, i vaterpolo, i sigurno da sve te sekcije sportskog društva ljudi treba da gledaju i da pomognu na neki način kupovinom tih godišnjih karata. Evo, skoro mi izašlo, ne znam, za rukomet da su izbacili i sigurno da treba i vaterpolo i sve to treba izbodriti i gledati ih, jer mislim da sportsko društvo Partizan treba se drži uvek i da idemo. Sam se uvek i trudio da negde, sad pogotovo kad sam bio kapiten, da se uvek ode na fudbal, da se da podrška, da se, znaš, vaterpolo, bilo šta, samo da se to gaji i da na neki lep način. U kakvoj si formi, s obzirom da se ipak... Ok. Da. Ok, treniraš, šta mi pa? Ja treniraš i dalje... Treniram za sebe i onako, štini dosta vremena provodim i sa psom. U šetnjama, mislim, deca me svakako... To je najbolji trening, akcije, da. To su akcije po ceo dan, leko, u slobodno vreme volim onako da i da prošetam i... E sad, čime će se vidi tu neki talenat već, da? Kada već pričamo o deci, je li ima tu nešto da se prepoznaje ili... Mane, samo nek se igraju, oni... Dobro, i supruga je sportista, bivša odbojkašica... Redovno trenera učestvuje na Beogradskom maratonu. Doduše ne mora da znači, evo ja sam izrod u porodici, lopta je pored mene opasan predmet, ali volim da gledam, tako da eto, ako ništa drugo, ja sam ta podrška. Ali sam odlazak u penziju donosi nešto nove, pa me zanima Novice, da li ti uopšte sada razmišljaš o tom nekom novom pravcu, o nekom novom životu, si se nekad zapitao šta sada i da li znaš uopšte čime ćeš se baviti? Ok, sad pričam o ovom revijalnom meču, ali u nekoj budućnosti vidiš li sebe, možda na nekoj funkciji u Partizanu ili nekom drugom klubu? Kao trener? Vidite, pritom je stalno ljudi, sezona se tek završila i jednostavno sad želim u ovom momentu da uživaš. Da uživam sa decom, da uživam sa porodicom svojom. Nisam imao vremena toliko za njih, za Vanju, nisam imao jednostavno. Želim da i ovo leto nam je stvarno bilo lepo i želim u tome da uživam. Jednostavno da neke stvari koje do sad nisam mogao da se osvrnemo kratko i na ovaj sadašnji tim Partizana. E, to sam htjela za kraj. Zaista, samo Partizan da je preporođen, tu je Željko Bradović, veliko trenersko ime. Kako ti sve to deluje? Pa dobro, velika pojačanja su došla. Pa da, sigurno da najveće pojačanje je Željko Bradović, to je 1/1 i
Nesumnjivo je da će navijači Partizana, pored Novice, na njegovom revijalnom meču protiv šampiona Evrope Efesa, želite da vide i taj neki novi tim Partizana koji je spreman da... I pre svega Željko Bradović je kao što je da, Novica. Pa, da, to je to najjače ime koje... To je najveći evropski trener da, svih vremena. Sigurno da... Jednostavno, ljudi treba budu malo istrpljivi i... Jel veruješ uspeh ove sezone? Pa verujem, što ne bi verovao, mislim. Ali sigurno da kažem opet da treba se da budu strpljivi, jer dosta mladih igrača imamo, treba i oni da se upoznaju gde igraju. Tako da, ono, dok sve to slegne i nadam se dobroj sezoni. Dok se sve kockice poklope, bit će sve to, okej. Okay. Hvala Novice, mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vam.